5. februar, Svetski dan borbe protiv digitalnog nasilja, obeležava se već 10. godinu za redom. Potreba za skretanjem pažnje na ovaj problem raste iz godine u godinu, a najizloženiji ovoj vrsti nasilja su učenici uzrasta osnovne i srednje škole. U Srednjoj tehničkoj školi Ivan Sarić ovaj dan prvi put se obeležava prezentacijom i diskusijom same dece, učenika 3. i 4. razreda. Ministarstvo prosvete je krajem 2012. godine u saradnji sa UNICEF-om i Telenorom sprovelo istraživanje u 34 škole u Republici. Rezultati su, pa u nekim segmentima, poprilično zabrinjavajući i prepoznata je potreba da se mladi sad malo ozbiljnije edukuju u tom smislu, osvešćuju u tom pravcu šta je digitalno nasilje, jesu li učesnici, žrtve, počinioci eventualno i tako dalje. Pa ćemo mi nakon prezentacije rezultata tog istraživanja sa njima da eto, diskutujemo na tu temu, da čujemo koliko su svesni, šta je uopšte nasilje, kako da se zaštite. Pod digitalnim nasiljem podrazumeva se svaki oblik namernog korišćenja elektronskih uređaja radi vređanja, zastrašivanja, ponižavanja i slično. U istraživanjima na nivou Republike, čak 52% mladih smatra da posećuje internet sajtove za koje su sigurni da im roditelji ne bi dozvolili. To ukazuje da kod mladih postoji svest o opasnostima različitih internet sadržaja, ali potrebno im je ukazati kome da se obrate za pomoć ukoliko im ova razonoda preraste u problem. Preko 90% mladih poseduje računare i mobilne telefone sa internet konekcijom, pa je jasno da retko koji školarac nije potencijalno ugrožen digitalnim nasiljem. Ja iskreno mislim da polovina njih ni ne zna, nisu ni svesni da su možda deo nekog nasilja i da to može da se proširi, a to tek dolazi do izražaja kad dođe do nekih ozbiljnih problema, pošto se većina koji su deo tog nasilja, oni se obično žale drugarima, a ne roditeljima ili profesorima ili nekom ko bi mogu da im da neku stručnu pomoć, pa će se obratiti drugarima i onda mi tako ako, pošto ja sam bio, mislim ne da sam ja bio, nego moji drugovi su bili na kojima se vršilo nasilje, ja sam pokušao da im pomognem kako sam ja najbolje umeo. Da je najpotrebnije pre svega da se edukuju roditelji o tom digitalnom nasilju, jer oni su prvi koji mogu da spreče to i da obaveste svoje da kažem, sinove i ćerke, da kako da se ponašaju i šta da rade na internetu, zato što sve to kreće od kuće, mislim, to kućno vaspitanje. Veliki broj ljudi koji su ili doživeli to nasilje ili vrše to nasilje. To nasilje nisam čula samo jedan, znači dosta sam puta čula to da su ili da su se ubili ili da su, znači, da su stvarno nastradali zbog toga i sad platili i životom. Ja mislim da su svesni samo što ili se prave da nisu svesni ili to ignorišu, ali pretpostavljam da su dosta njih svesni toga u suštini.